Ovo ne postoji. Jebote, Tito. U jebote, Tito. Aha, FI27 Q crtica EK, a ovo je EK, a moje crtica P. Ali tu su negde valjda. Jebote Tito. Lele. Hvala puno Aurusu koji je poslao ovaj monitor. Wow. Ide unboxing ovog monitora, snimat ćemo vam video, ljudi. Nije to sve što su poslali. Poslali su još dosta stvari. Imamo nove sponzore, ljudi. Naš sponzor kanala je ovaj novi. Nije još uvek, ali objavit ću to kad radim unboxing. Vama spojlajem sada za live stream. To zašto ste vi moji. Vi ste oni moji pravi. A ne oni tamo što se prave da su pravi.